U nedelji za zeleniju Vojvodinu u Mačvanskoj Mitrovici posađeno je oko 1200 sadnica drveća, i to topole, hrasta i crnog bora. Sadilo se u školskom dvorištu, dvorištu objekta predškolske ustanove, uz kej i uz put prema susednom selu Zasavici. Meštani nisu krili zadovoljstvo kada je ovakva akcija u pitanju. Odlično, ovo je baš odlično, kažem, ovo je sad ovde, ja stvarno tu kažem, ovo je 4-5 komada, zalim i okrećim, obavezno. Na projeci zgrabim i okrećim. E sad, kaže ću da ne dobro, sad vidit ćemo. Akciju su pomogli iz grada Sremska Mitrovica. Iz Agencije za ruralni razvoj ističu da je veoma bitno da okruženje u kom živimo bude zelenije. U efektu i zdravstvenim značaju možda je suvišno i komentarisati, posebno sada kada je sve više oboljenja disajnih organa, kada je, nažalost, i kada je vazduh koji udišemo sve zagađeniji. Nadam se da će ovo biti primer dobre prakse i da će se i potreba interesovanja javiti kod ostalih mesnih zajednica seoskih na teritoriji Sremske Mitrovice. Odziv akcije bio je zadovoljavajući, a ovom prilikom je zasađen i veći broj sadnica od očekivanih, kažu u savetu mesne zajednice. Kada vetar duva, jako je nezgodno građanima da prolaze ovim kejom. Pa smo mi onda od njih tražili određen broj sadnica, međutim oni su izrazili želju da taj broj sadnica bude daleko veći. Onda smo kontaktirali ostale mesne zajednice sa teritorije Severne Mačve sa željom da i njima podelimo, da oni mogu te sadnice da iskoriste za neke svoje potrebe. Evo, tako je ispala ova jedna, da kažem, malo veća akcija nego što smo i mi sami očekivali. Akcija je deo poduhvata za zeleniju u Vojvodinu, a pre nešto više od nedelju dana zasađeno je još oko 600 sadnica duž novo izgrađene biciklističke staze od Mačvanske Mitrovice do Zasavice. U ovoj akciji uzeti učešće i ostale mesne zajednice sa prostora našeg grada, posebno ovde sa prostora Severne Mačve, gde će nam se priključiti i fudbalski klubovi, lovačko udruženje, ali i svi oni pojedinci koji žele da daju svoj doprinos kako bi naša mesta imala više drvoreda i bila zelenija. Pokrovitelji ove akcije su pokrajinska vlada autonomne pokrajine Vojvodine, pokrajinski sekretarijat za urbanizam i zaštitu životne sredine, javno preduzeće Srbija šume i javno preduzeće Vojvodina šume.